noće i to je normalno. Nema te, a ja taman se navikla da sam punoletna od tvojih dodira. S koliko godina si sreća i nesreća, koja od vas dve je bar minut starija, na početku i na kraju ti, a u pauzi jedna decenija. je bar minut starija na početku.